Recimo, 90. godina je zbog tih sukoba došlo do egzodusa stanovništva i šlag intelektualni je otišao na zemlje Zapada. Mene lično ne može niko da ubedi da Zapadna obaveštena zajednica nije pretpostavila da će intelektualci, visoki intelektualci, ljudi od struke otići da potraže sreću van prostora koji su obuhvaćeni ratom. Pogotovo oni koji su cenjeni u struci na taj način da mogu da se zaposle bilo gde. Lično iskustvo imam u tome. Moj utisak je bio da ti onda upravo služiš Zapadnoj obaveštenoj zajednici koja između ostalih interesa ima i taj interes. Dakle, da obogati svoj intelektualni svet ljudima koji su pobegli iz ratnih žarišta. Ja nisam hteo u tome da učestvujem i mogu reći da nisam dobro prošao u životu sa nekog materijalnog aspekta. Mnogo bih bolje prošao da sam bio jedan od tih kolega koji su otišli i potražili sreću na Zapadu, duboko svesni da služe interesima Zapadne zajednice. Ostao sam ovde da bi mogao ovo da kažem. U nekoj emisiji u Čikagu i Torontu ne bi mogao ovde ovo da kažem. Sigurno bi bila isečena, makar išla i uživo.